Poštovani prijatelji, pomaže vam Bog. Dobrodošli u emisiju Pitanje i odgovori u kojoj dr. Miroljub Petrović odgovara na vaša pitanja. Doktore Petroviću, dobro mi došli. Bolje vas našli. Kako ste? Evo me na Vlasinskom jezeru, dragi gledaoci. Došli smo malo da se bavimo rešavanjem važnih državnih problema i svetskih. Možda ste čuli, postoji veliki sukob između Grčke i Turske, možda će da bude rat. Treba da se uključimo u rešavanje tih problema. U Americi su pred nama predsjednički izbori, moramo i to da se uključimo, to su stvari kojima mi treba jako da se bavimo. Takođe, sprema se nova vakcina protiv korone, treba i to da budemo uključeni. I evo, mi smo došli ovde na Vlasinsko jezero da se bavimo rešavanjem važnih svetskih problema, tako da vas pozivamo da se vi priključite. I evo, kao što mi rešavamo važne državne i svetske probleme, da i vi na ovaj način se uključite. I evo, tu smo mi zbog vas. I odavde crpimo energiju. Odavde crpimo energiju.